Dimitrijević. Stiže lopta ponovo od vrlo zapaženog Lazovića. Prilika! Kasalica za malo. Zvezdu u devetom minutu. I evo 1-0. Posle udarca iz ugla, crveno-beli od devetog minuta vode. Sjajno je centrirao, izgleda Lazović. Evo vidimo još jednom centaršut i sjajna reakcija Kasalice, te je upravo ono što je želeo Prosinečki dobio. Nametnuli su se crveno-beli, otiste brzo se prebacuju iz faze odbrane u napad. Opet Mikić pa Lazović. U prazan prostor, nema ofsajda, definitivno prilika za 2-0. 2-0 za Crvenu zvezdu od 17. minuta. Kasalica šutirao, a gol postigao u 17. minutu Milivojević, te je praktično zvezda, evo već sada postaje onda razređena odbrana i više prostora ima opet za prodore po boku, pre svega desnom. Obrazov prati Lazovića, opet i ovaj lepo centrirao, šansa za 3-0. Kakva serija Lazovića, kakvi su to zaista golovi i Kasalice i Milunovića. Velikih 3:0 za samo 34 minuta. Gole Ada u Vitebsku, za koju je, iako nije dao ni jedan gol, najzaslužniji Darko Lazović, svakako i Luka Milunović, koji je dva puta evo bio strelac. Višestruki asistent ovog popodneva, Lazović, i sada je Mikić izgleda šutirao. Evo sada duplog pasa, problemi na startu i penal. Penal koji je dosudio finski sudija Toni Asuma. Digne prvi gol za Nafta. Nekako je ipak ugurao uposleni Mladenović. Prošao je dvojicu Mladenović, ali trebalo je ranije da prosledi loptu. Ipak ni ovo nije bilo loše. Kasalica pored leve stative i možda i najozbiljnija šansa Zvezde do sada u drugom poluvremenu. Tek u drugom poluvremenu je bilo nešto sumnjivo njegovim saradnicima. Evo prilike sada, 3-2. Opet loša reakcija odbrane i sada Bajković s pravom ljut. Spravići posle šuta 26-godišnjeg Gavrioška od 0-3 na poluvremenu, sada 2:3, nova prednja domaćih. Ide sada Černih, kakva drama! Ne vide svoj izglede gol. Ne znam da li je gol, zaista, ipak nije, srećom, ipak nije. Isto kao i vi, da nisam tamo u Belorusiji, zaista nisam mogao da vidim koliko je bilo blizu, ali je sigurno bilo veoma blizu da lopta pleđe liniju, 4-2! Kakvo uzbuđenje! 4-2 u Vitebsku za Crvenu zvezdu. Po dva gola sada Kasalice i Milunovića. Au, kako je ovo bilo dramatično. Zviždi sada publika, pre svega sudiji, pretpostavljam, zato što nije priznao ako je uopšte bilo tu neke mogućnosti da je lopta prešla gol liniju, što nije to karakterisao pogotkom za domaće, a u kontranapadu sjajna reakcija Kasalice, njegov drugi gol na utakmici. Evo, pogledajte još jednom. Dobro, loptu je dobio i dugo već lopta u igri. Vešović strpljivo čeka. Krneta, nije sad najbolje snašao Krneta, velika greška. 3:4, kakav propust Krnete. Da je naše prvenstvo ipak bolje od ovih šampionata bivše SSSR. Prilika za peti gol, ipak Dovgjalo spasava sada.